Mora sinhronizacija. Test bre igračini, dobrodošli u novi video. Kao što možete vidjeti šta se dešava ovde, zašto ja snimam web kamericom, zašto je meni ovde, kako se kaže, aparat, zašto mi ovako podeše mikrofon, zašto, zašto? Pa prosto je, pročitali ste iz naslova, niste glupi, ne znam, ne smijem da se derem, preblizo mi je mikrofon. Radimo What's on my phone, once again, ovo mi ja mislim treći klip na ovom kanalu za What's on my phone, prvi bio za Samsung Galaxy S6, drugi za iPhone 8 Plus, radimo opet za iPhone 8 Plus. Aj vidi sjebi telefon, brat. I ovaj sam klip malo htio se potrudim, tako da imamo više scena. Vidite, sami vidite ovdje, a sami vidite ovo ovdje, WTF. Ok, šalim se. Šta ste evo kažem, radio sam prvi put What's on my phone. Šta sam krenuo da kažem, kad sam tek uzeo telefon i nije bilo ništa na njemu, realno. Nije ni sad ništa bolje, ali što se gasiš, bri? Ali, čisto da vidite update šta se nalazi na mom telefonu. Isto tako mogu reći ono update za telefon, uzeo sam ga, ne znam, tamo negdje u januaru. I mogu reći update šta mislim o telefonu, ako neko možda planira da pređe na Apple ili na iPhone 8 Plus itd. Prezadovoljan sam. Znači, ja ne znam šta se dešava s ovom kamerom. Vreme je za novu kameru, vidim ja to. Ne, znači ukratko prezadovoljan sam telefonom, bukvalno, znači, pitao me jedan drugar da li bih možda prodao telefon pre 2-3 dana, ja sam rekao ne bih, znači bukvalno ono da prodam da uzmem neki bolji, ne treba mi bolji, kakav bolji bre, znači ne bih uzeo onaj iPhone X ili XS zbog, ne sviđa mi se izgled kamerice, ono, ovo mi je mnogo elegancija, znači nemate pojma koja mi je ovo elegancija telefona, nemam pojma, jednostavno sam prezadovoljan, nema bugovanja, nema ničega, baterija drži po ceo dan, evo sad je 3 sata, ja sam skinuo telefon jutro sa punjača oko 10-11, imam 75%, izdržat će do večeras, ono, lagano, bukvalo, tako da, to je kratak update za telefon, ako neko planira da ga uzme, ne možete se pokajati, znači 100%, eto, malo besplatna reklama za Apple. To sam sad rekao i više nikad. Apple, ako hoćete drugu reklamu, sponzorišite. Kako jedan gona. Okej, mogli smo da pređemo u klip. Ali zapravo pre nego što pređemo na klip, zapratite me na Instagramu @tešićmarko i sad prelazimo u klip. E sad, ne znam da li sam fokusirao, mislim da jesam, jel tako? Okej, evo ga moj telefon, haha, znači vidite me ovdje, vidite me i ovdje. Kako cool, a? Okej, ajmo da ga uključam, znači pozadina. Klasično, ništa posebno, znači klasična njihova pozadina. Ne mogu da uključam telefon zašto mi je vlažan prst previše. Obično sam navikao da devojke budu vlažan. Ok, ajmo uključati telefon. Kad uključamo telefon vidimo jednostavno ovu pozadinu. Znači, ovo mi je prvi ekran, jel tako? Pa ajmo početi od početka. Na vrhu imamo Facebook koji ne koristim nikada, ali bukvalno nikada, ono, Facebook koristim samo kad treba čitam moje stare cringe Facebook statuse, ono. Messenger nekad uđem kad mi neko od starih prijatelja pošalje poruku tu kad me se seti, ono, kad sam, posto sam poznat itd. pa me se seti u fazonu, aaa, mene si zaboravio od kad si poznat, mrš, nisam te zaboravio, ti si mene zaboravio, niti te zanimam. Okej, Snapchat. Nikad ne koristim, znači koristim ga samo kad uđem one filtere da gledam, znači bukvalno ono glupost. WhatsApp za dopisivanje, klasika, hoćete moji broje, pa nema. Viber isto, klasika. Šta je, ua, se znojim, brati! Sljedeće je, šta je ovo, kalendar, okej, kalendar, bukvalno isto njega nikad ne koristim. Ne znam zašto mi sve ove aplikacije stoje, ono, bukvalno. Sljedeća galerija, znači galerija mi je puna, znači puna svega i svačega, tu ne smijem da uđem, bukvalno, znači, ne da bože, vidite šta mi je sve tu ima. Sljedeće, kamera, moja lepa kamera, da vidite kako sam lepa, hehe, malo mutna kamera. Evo ga, hehe, pa šmeker, šmeker, šta reći, šmeker. Ajmo dalje, sljedeće, mail, ovaj mail nekad koristim, ali nekad ne, vidite, 19.000 mailova, WTF, ne otvara mi. Ovaj mail imam bukvalno 2010. Ne koristim ovu aplikaciju za mail, nego Gmail, znači to koristim za mail. Dobro, nećemo sad ulaziti na mail. Clock, sat, klasika, mape, bukvalno nikad ne koristim jer ono nigde ne idem itd. App Store za skidanje, klasika, notes, dimo što imam u notes. Okej, ovo nećete vidjeti, ovdje imam šta imam u planu da snimam. Okej, to mi je prvi note. Weather, da imam koliko je stepeni jebote. Belgrade, 33 stepena. Pa nije ni čudo što su ovoliko znojima, ja sad u teretanu moram da idem. Pa šta je ovo, ljudi moji. Sljedeće, Telenor banka, tu držim sav cash, jel tako? Dobro, nije sav cash, imam nešto i na PayPal, tu čuvam isto. Najvažnija lekcija koju vam mogu dati, štedite pare, koliko god da zarađujete, štedite. Znači, dođite do finansijske slobode, to je jedan od najlepših osjećaja.
kako razbacivanje vamo tamo. Bravo, kaže kako razbacivanje, a hoće kupi kola. Čaj se, naravno, ajmo dalje. Sljedeća aplikacija, Netflix, znači ne silazim sa Netflixa, dal na telefonu, dal na kompu, obožavam ono, gledam seriju, ja odgledao sam Lucifera, znači sad čekam novu sezonu, jedva čekam, bukvalo. Sljedeće, Avox Control, šta je ovo? Ovo je, znači moram da upalim Bluetooth, ovo mi je za podešavanje ovog svetla gore, jel tako, znači, dobro, sam i ugašen tamo na dugme, mogu ga menjam da bude plava boja, da bude crvena boja, znači sve i svašta, bukvalno ono, uzeo sam taj smart kao, kako se kaže, smart sijalicu. Iskreno, da se kajem što sam uzeo, ne kajem se zato što najviše koristim plavu boju, mnogo je lepa soba kad je plava onako uveče, ali ostale funkcije ništa ne koristim i ne vredi pare koje sam dao za to, bukvalno, tako da ono. Sljedeće, settings, klasika. Moj Telenor, ono, jednostavno za, kako se kaže, brate, za vaš račun itd. Safari, ovdje idem samo na Pornhub. Deezer za slušanje muzike. Favorite tracks, vidimo šta ja slušam ovdje. Okej, okay, ova pesma najjača, Little Boy od KSI-a. Dobro, nećemo sad slušati, ne bude copyright. YouTube Studio, ovdje pratim sve o klipovima, jel tako? Jednostavno, preglede i zaradu i sve, ono, klasika ovdje se prati. Sljedeće, Remote Mouse, šta je ovo? Okej, okay, šta je Remote Mouse? Preko ovoga mogu da kontrolišem računar. Evo, možete sad bukvalno pogledati u računar. Gledajte ovdje na ovaj ekran, jel gledajte na ekran? Samo da im gdje je miš. Što ga ne pomeram? Aha, na drugom momentu. Evo, vidite, pomeram miš, mogu da uđem u šta hoću, ono, sa ovime. Znači, kad legnem u krevet, ovdje mi je TV, TV mi je konektovan sa kompom, ja pustim seriju, ja ležim u krevetu, ne moram svaki sekund ustajem da palim drugu epizodu, ako ne gledam na Netflixu ili negde, nego iz kreveta, lepo sa ovom aplikacijom. Znači, prejaka, aplikacija je besplatna, tako da ono, lagano. Sljedeće, PayPal je mnogo dobra stvar, ono, za plaćanje, internet i sve to. Sljedeće, ovo, tips, ne znam ni šta je, niti koristim, ono, podcast ne koristim, find iPhone ne koristim, ne koristim, utilities, ovdje samo koristim kalkulator, jer sam glup i ne znam da računam. Ne koristim, Soulshoe Blade, ono, klasika za kanal, ono, da gledam statistiku, to nekad uđem. 9gag, dosta često idem na 9gag, najiskrenije, znači ne znam, obožavam gledam mimove tamo. A vi postavite mimove na Discordu, bit će link Discorda sad ovdje zakačan u deskripciji, zato što uskoro snimam meme review, tako da kačite tamo, kako se kaže, mimove. Tumblr ne koristim, bukvalno sam ga skinuo za pozadine i ostavio tu Shazam, kad ne znam, neku pesmu, ja upalim, on mi kaže, igračina. Health ne koristim, foto and video, ovdje koristim ono, beži bre, ovdje koristim otprilike sve, Snapseed za editovanje fotki, ViscoCam ne koristim ono, neka ga tu, Pixelut ne znam ni šta je, zaboravio sam, znam, okej, okay. Quick flip da okrenem neku sliku, Zedge za ovo, kako se kaže, za pozadine i Photoshop Express, Photoshop za telefon, ono, komplikovanje, malo pak ne koristim, GarageBand, ne znam, to mi stiglo uz telefon, ono, ja mislim, tu stoji Apple Store, ne koristim, igrice, sada imamo što imamo od igrica, Clash of Clans imam, znači, Clash of Clans igram, igricu obožavam, ono, evo da pogledajte, učita se Clash of Clans, da vidite igračinu Clash of Clans, Town Hall 10, znači, Town Hall 10, ne znam koliko vidite, lepo, čekaj, fokus, evo ga. Town Hall 10, znači kidam igračina, sad se trudim da izgradim ove zidove. Ako neko igra, napišite mi u komentaru ono koji ste Town Hall i sve to. Sljedeća igrica je Subway Surf koji bukvalno nikad ne igram, SimCity koji sam preigrao više ne igram. Ovaj rento mi je za ono Monopol i to ne igram. Zunga poker, nekad uđem, nekad igram ono, ali uvek fazon idem all in i sve izgubim i dosadno mi ne igram. Crossy Road ubijam vreme kad sam kod zubara, ono, skačem, ding. Digit, ne znam što sam instalirao, ne igram. Ludo Klub, to je Ne ljuti se čoveče, dosta često igram, najjači sam tu bukvalo. Brawl Stars, pazit sad, Brawl Stars sam skinuo. Da li želite da snimim klip kako igram Brawl Stars prvi put u životu? Da li želite to da snimim? Jer bez problema bih snimio. I sljedeća stranica, neki The Bird Cage 2, neka AR igrica, sranje, bukvalo. Ok, sljedeća stranica. Ne koristim. IMDB, mBanking, to je druga banka, ne koristim isto, bez veze. IMDB, to je ono za gledanje nekih filmova i serija, to jest ne da ih gledate, nego da gledate statistike i sve i svašta. Polovni automobili, tu gledam kola koje ću da uzmem. TV Time, isto o serijama kao obaveštenje. Cargon, ono, za... je taksi, jel te? Documents, sa ovime prebacujem sve u, kako se kaže, sa kompa na fon. Sticker Maker, tu pravim stikere za WhatsApp. Twitch, bez veze kad gledam nekog Twitch streamera.
Chrome, bukvalo mi stoji ovdje, ne koristim ga, koristim samo Safari za Pornhub. I imamo Reddit, ne znam što sam skinuo Reddit i ni njega ne koristim. I još neku igricu Rise Up, ni nju ne koristim, bukvalo. I ovdje dole stoji telefon, Instagram, Instagram, zapratite me na Instagramu, @tešićmarko, znači odmah me zapratite, evo ga moj profil, evo ga profil igračine, rekao sam da ću pozdravljam nekog ko me zaprati u prošlom klipu, tako da pozdrav za Bale, 04, Ana Grbić, Daniela, Push NT Cat, what fuck, tako da pozdrav za ove ljude, a zapratite me i vi ako želite pozdrav. I to bi otprilike bilo to od mog telefona. A sam se umorio, brate, od snimanja, zato što se znojim ko konj, ono, ne mogu snimam na 30 stepeni. Ne znam koliko vidite, a meni su ruke cele znojave. To bi otprilike bilo to od mog, što se tiče mog telefona. To sve aplikacije koje imam, sve ono, i nemam pojma, ono, pola ne koristim, ali eto, tu su. A očuvao sam ga dosta, iskreno, ne znam koliko možete vidjeti, ali bukvalo nema nigde u grebotinu. Bukvalo nigde mi non stop u nekoj, kako se kaže, masci i tako to. Tako da, baš sam ga lepo očuvao, sviđa mi se i definitivno ga preporučujem. Au, koliko sam se znojio, brat, ne mogu ovako snimati. Nema šanse kad je ovoliko stepeni. Ništa, igračani, to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da ste uživali, a realno, ko ne bi uživao u mojim klipovima, vi ste igračine. Hvala vam puno što ste gledali, subscribe na kanal ako već niste, da postanete član igračina, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!